15 dana posle operacije, on mene zove, pita za koleno i kaže, da li bi ti došao na probu u standard riješ. Pasti, ja tad već imam 24 godine. Ja sam tada napravio jedan prazan hod u lokomotivi iz Moskve koji je trajao prilično dugo, imao sam suđenje. Su sve tako nepovoljne okolnosti za jednog fudbalera. I naravno ja kažem, da, 32 ili 3 dana posle operacije počinju pripreme u standard. Ja moram, znači, da se borim. Pa kako samo 32-3 dana? Pa zato bilo je čišćenje meniskusa. Nekog uspeo sam, ja sam poslije 2 nedelje već počeo da trčim pomalko i tako dalje, da sam nisam imao fudbalske treninge, znači od mnoga sam krenuo tamo. Proba je trajala 3,5 nedelje, za to vrijeme sam odigrao 7 utakmica i dobio sam ugovor na 3 godine. Nestvarna priča. Posle probe. Nestvarna priča.